Nakon obilaska muzičko-baletske škole i prve gradske koncertne dvorane unutar škole, nova ministarka kulture Maja Gojković, direktor fondacije Novi Sad 2021, Evropska prestonica kulture Nemanja Milenković i gradonačelnik Novog Sada najavili su novinarima na konferenciji u gradskoj kući da će đaci ovu školu moći da pohađaju od sledeće godine. Budu vas obavesti da mi smo predvideli u budžetu za 2021. godinu poslednju tranšu, nešto više od 300 miliona dinara i ja verujem da ćemo zopremu i mi sledeće godine potpuno završamo muzičku i baletsku školu s koncertnom dvoranom, gradskom koncertnom dvoranom. Kad kažem završamo, to znači da će đaci moći da idu da uče tamo, da će profesori moći da rade i da ćemo moći da organizujemo i kulturne događaje, odnosno pre svega koristimo koncertnu dvoranu. To je uspeh celog grada, to nije uspeh jedne administracije, niti jednog čoveka, to je odraz snage grada, da smo bili u stanju da gotovo 3 milijarde dinara u 5 godina izdvojimo i sagradimo tako velelepni objekat. Vučević je istakao i da je mesto upravnika gradske koncertne dvorane ponuđeno našem poznatom violinisti Stefanu Milenkoviću. I vidjet ćete da ćemo uskoro imati i velike vesti, dobre vesti, pre svega u kadrovskom polju. Tu su ljudi iz fondacije i iz uprave za kulturu grada radili mnogo. Ja verujem da ćemo jedno najveće zvezde svetske klasične muzike Stefana Milenkovića videti uskoro u Novom Sadu. Da će se opredeliti čovjek da dođe u Novi Sad da živi i radi. Ponudili smo mu najbolje moguće uslove. I tu stvarno su puno radili ljudi i Nemanja i Dalibor i svi koji su bili uključeni. Da nam bude upravnik koncertne dvorane, da bude u kulturnom centru grada, pretpostavljamo u akademiji. Novi Sad, Evropska prestonica kulture, je projekat značajan na nacionalnom nivou, istakla je nova ministarka kulture, koja se osvrnula i na dug put koji je bio potreban da muzička i baletska škola dobiju svoj prostor i da Novi Sad dobije prvu koncertnu dvoranu. Ako odredite jedan grad u Evropi da postane Evropska prestonica kulture, time ističete različitosti, time podstičete upoznavanje evropskih naroda jednih sa drugima na bolji način, ali mnogo toga dobro radite za razvijanje kulture te nacionalne države u kojoj se nalazi taj grad. Taj uspešni niz koji smo počeli u oktobru 2016. godine nastavili smo pre svega proglašenjem ovog projekta za projekat od nacionalnog značaja u decembru 2016. godine, zatim osnivanjem fondacije 2017. u januaru mesecu i nekako presek taj bi mogli da napravimo konačnom potvrdom da dobro radimo, da smo u dobrom pravcu krenuli, ne utiscima, nego zaista činjenicama onih koji to najbolje poznaju i ocenjuju, a to je panel eksperata Evropske komisije koji je Novi Sad ocenio jedan od najboljih evropskih prestonica kulture u ovoj fazi priprema, što je velika čast. Nemanja Milenković najavio je i pokretanje online platforme za kulturu Visit Novi Sad. Titula Novi Sad 2021 Evropska prestonica kulture pomerena je za 2022. godinu zbog pandemije virusa korona, a do tada se nastavlja rad na kulturnim stanicama i drugim projektima u gradu.